Dex kaže, poštovani Milana, da li bi uvođenje direktne demokratije bilo lekovito za promenu sistema u Srbiji? Apsolutno nemoguće. Uvođenje direktne demokratije. Ono je moguće u duhu, znaš, pred duhom je sve moguće. Pred duhom je sve moguće. Ti ćeš napraviti konstrukciju. Sve mane demokratije, sadašnje, bi bile sačuvane i u direktnoj demokratiji. Odnosno, i dalje bi bilo neokrnjeno, bi prešlo nekvalifikovano odlučivanje o bilo čemu. Samo što bi sad ljudi to nekvalifikovano odlučivali preko kompjutera, a ne na biralištima. Sad će neka baba sa Stare planine, šta, da glasa o budžetu? Uslov da se opredeliš za nešto, to svi zaboravljamo, uslov da se opredeliš za nešto je da makar razumeš to što je ispred tebe. Ako ne razumeš, a narod ne razume, ja mnoga pitanja ne razumem koja se tiču tehničkih nauka i ti stvari, uopšte ne razumem. Kako bi sad ja mogao da odlučujem u kom pravcu treba krene energetika, vetar, hidroelektrane, nuklearna energija, kako ja to kvalifikovano da odlučujem? Prema tome, demokratija je najveći neprijatelj kvalifikovanog odlučivanja uopšte. I potpuno je svejedno, direktna demokratija koja je postojala u Grčkoj u vreme Platona, Sokrata, već u vreme Aristotela se osula, ali u vreme Platona i Sokrata je postojala tako, ta direktna demokratija, svi su slobodni građani glasali na trgu, to je bilo moguće jer su polisi bili mali. Bilo je 2, 3, 4, 5 hiljada, Atina je imala 5 hiljada slobodnih građana koji su mogli glasati i tako dalje, nije važno. Ali ona je direktna demokratija osudila Sokrata na smrt. A da nije uopšte razumela ono što on govori. To je opasno naravno to je nemoguće, a sada kako ćeš ti da oteraš političare? Kaže, vidi sad, mi smo za direktnu demokratiju ako bi ti otišao u kuću. Kaže, kako da ne? Kako da ne, samo reci, nema od toga ništa. To bi samo dalo veću moć onima koji stoje iza direktne demokratije i koji postavljaju pitanja. Samo bi im dalo veliku moć. Oni bi sad bili u odnosu na masu ono što su organizatori protesta, recimo sada, koji izađu pred masu i krenu, hoćemo li ostavku Bate Gašića? Masa, bez da je pola sekunde razmišlja, viče, kao to. Ajde bre, ste razmislili makar. Kako odmah znate, u prvi pola sekunde znate da to hoćete. Tako bi se isto igrala direktna demokratija. Jer ipak neko postavlja pitanje, ipak neko mora da vodi politički sistem. U redu, svi ćemo odlučivati preko kompjutera, ali ko će postavljati pitanja, ko će davati krug tema, kako ćemo znati bilo šta. I onda će nas pitati da li ste za to, mi kažemo pa jesmo. Uvek će biti jesmo.